U nedelju 8. septembra u Stamnici je odigrana utakmica četvrtog kola Podunavsko-šumadijske zone između fudbalskog kluba Rudar iz Stamnice i fudbalskog kluba Borac iz Velikog Orašja. Rudar je zabeležio pobedu rezultatom 3:2. Ja sam Nemanja Jašić, igram za mladi Borac iz Velikog Orašja. Utakmica danas teška, jaka, domaći možda i za nijansu bio bolji, zasluženo slavio. Mi se okrećemo u narednoj utakmici kući. Valjda ćemo to da dobijemo. Prvenstvo smo dobro startovali, sakupili neke bodove. Sad, kažem, ponavljam, okrećemo se toj utakmici da dobijemo to. A što se tiče danas, čestito bi domaći ekipi na osvajanje 3 boda i to je to što imam da kažem. Ništa, evo, posle četvrtog kola imamo 6 boda. Krećemo polako sa usponom forme. Kao što sami znate, 15. okolnosti prvo kolo u Batočini da nam je oduzet taj bod, onda smo pobedili Moravu, izgubili u Vlaškom Dolu i danas smo, ja mislim, zasluženo pobedili mladi Borac iz Orašja. Videli ste sami da smo imali jedno 6-7 izglednih 100% prilika. Ja se zahvaljujem fudbalskom klubu Mladi Borac na fer i korektnoj igri. Mi nastavljamo, već sledeće nedelje idemo u Markovac, idemo da pobedimo i da polako, kao i prošle godine, krunišemo uspešnu igru i da budemo u top 5. Drago mi je što i ostali opštinski klubovi dobro igraju, Dobrnje je odlično startovalo, 7 boda ima, fudbalski klub Sloga fenomenalan uspeh beleži, 4. pobeda danas u Rabrovu. Ja im ovom prilikom iz sveg srca čestitam i mom kolegi Ferležu i svim ostalim prvotimcima. Eto, jedan lep vikend za Braničevski okrug, odnosno za Petrovačku opštinu. Sljedećeg vikenda Stamnički Rudar gostovaće u Markovcu, gde će ga dočekati ekipa OFK Napredak.